Haide, haide! Sačka, ađe sa onaj ostavio, sedu ono... Pakleno je burazere, ulazi. Ajde. Pakleno je. Što ti dobro ovaj auto, brate? Nije moj ženin, vjeruješ. Jes, majke mi ženin, nije moj. Ali je dobar. Dobar, dobar, Maksu, za ovi. Zezanci, a kako si mi, ko bi druže moj? Pa evo ga, brate. Vidiš sam, brate. Radno. Idemo lude relacije, kao da živimo u Americi, ne dobro. Na Balkanu, brate. Dobro. Ide gas. Al puni. Najpuniji do sada, bro. A šta mi se sviđa kod tebe, ono, iskreno ću ti reći. Ja sam ti ono neki momak koji odrast u onom nekom vremenu, da će nam ovdje ovo, ne znam, ove moderne, znaš. Evo, idem. Vidi, ja sam momak koji odrast u onom vremenu početka, kad je Bog počeo davat šansu. To, ono, to, to. Raj sulce da svoju svirku, svoja djela prezentuju. Tako je, tako je. Ali ti si ono, ja svijest se, ja ne moram, nešto mi se danas, nešto me ovdje udebljuju se, pa me guši. Pusti ga, pusti ga. Aha, i ti si krenuo, ali si školovan uvijek od ovih svih pjevača i zato si napravio ono, bum. Pa, mislim, ja želim svima dobro, naravno. Da. Možda ja samo drugačije imam viđenje, ne drugačije, nego ono, radio sam ono, radi muziku već 20 godina, ono, nije kao da sam... I to ozbiljno muzika. Znaš, ono, nije kao da sam počeo juče, tako da mogu da manipulišem, što ali se kaže. Ali sve nekako krenulo do sije, ono, baš, tad je propalo, da, ili da, tako? Da, tad sam ono, da kažemo, postao više u prvom planu, pošto sam do tad bio iza sve vreme za kompom, što se kaže, ono, više sam bio producent. Tu sam ono i to je baš slučajno ono pošto, kako je to majke? Pa lepo ono kao došli su THC kod mene u studio i kažu ajde imamo pesmu Cimona smašan za dosije imamo tekst, ja im kažem pošto i oni isto prate tad su ono tek počinjali ono napravili bum ali nije baš toliki ono dok da, niste da, to da. Zajedno to i onda bukvalno imaju taj refren što ovi naši, što se kaže, opasni momci dobro, vole. Voleli da pevaju po kafanama. Sad da te sam preknem, jesi li utrpavao ti ono, trenerke u dizelke, veliki kajš? A da, ja sam bio mali tu, brate, ono, mislim ono, moj burazer. A, jel burazer, jesi gledao burazera kako ga utrpavao? Naravno, brate, mislim imao sam ja onaj kao onaj gvozdeni kajš. E ja, onaj debeli, teški, to, da? To. Be, imao sam i replay one, brate, sa belim, onim nazad, znaš? Da, a dole ono, u bojama Maxi se to naravno. Bilo, je, bilo je, bilo. Naravno, brate, to je jebiga, brate, svi smo odrasli na tamo. I onda krenu, bum, počeje se i gleda dosije, dobro? Da. Ono, brate, to je, izbacili smo bukvalno pesmu, ja mislim, nedelju dana pre dosijeja, ali jebiga, ono, kad izađe reklama na TV-u, brate, šta je to, ko je ovo, išlo je polako pesmo, nije odmah, brate, bilo kao bam, razumeš, u glavu, milioni pregleda, ovo, ono, išlo polako, za nedelju dana imali jedno 200-300 hiljada, ali kako je krenula emisija, brate, ono, odletelo, tako da smo tu krenuli, da... Znači, osvojio si Srbiju, postao mega popularan, i kako te... Jedan sarajevski momak, šmrk, uvuče, jala, buba, ovi, kako se zove, Senidah, Inas, kako uđe u tu neku i sarajevsku raju i krenu što jednu priču ozbiljno raditi, znači na neki sarajevski žargon. Da. Pa, brate, mislim, ne znam, ono, skontali smo se, brate, ono, ko da se znamo, brate. To što vidi, nema ulaza, ima vas, 5-6 i to je to. Dođe ovaj iz Njemačke, ovaj, što je jači od ove Angele Merkel, ovaj. To, Ravka moja. I Ravko moja, dođe on, ali to je ta, i kad pogledam nekako, pratio sam, da ste vi, 2, 7, 8 je ti top. Tako je, i kako to, ponovo Sarajevo, naže, nekad Sarajevo u... Ono, rockere skupljalo, sad je vidiš i ovaj vaš pravac. Tako je, brate. Pa, brate, ne znam, ono, brate, bukvalno, kažem ti, brate, ono, sa njima sam se povezao, brate, mislim, znao sam se sa Đalom i Bubom,
jebi ga ono, brate, iz te reperske priče, brate, ono, 100 godina, da. Razumeš? Ali, brate, kako se zove... Ali samo najbolji preskočiš to u neku rap fazoni... Ode. Ode. Ode, brate. Sad, šta ćeš, brate, ono kao? Sada, ovo ljeto vidim puniste. Jeste, jeste. Radi se, ali ono što je meni nekako najviše srce, kako se kaže, kod džamija, je zato što je Skenderija već sada ono najvažnije mjesto u augustu da, na Balkanu. Bukvalno, da, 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 tu ono 13. avgust, Skenderija, Buba Đala, Ravka Mora, Senida, ja, Inas. Znači, šta Raja može očekivati? Ma, brate, šta, znaš kao, šta može da očekuje pored tih imena, samo, brate, ludilo. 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 Kompletno ludilo. Ona ima jedna tajna, ja nisam ova kutija da što ovo, ko žena zove, znači kaj ne mogu, nije žena, žen bi se morao, ja, ti ima jedna tajna. Naravno. Čuo sam si prošli put u Sarajevu pojeo 60 čuvara. Nije tajna, ali dobro. Ako računamo za 4-5 dana, dobro, meni kažu 10 pojel, ma nije kaj ovaj mi reče kaj 6 je pojel, znači nije, znači ide, voliš mašala, vidim pupca je tu, voliš, baciš u pupcu, a mora, brate. A voli za slati, baklavicom neko. Kako ne, brate, uff, sad skoro smo, gde smo bili, brate, sad pre 2-3 dana smo prolazili kroz Sarajevo, imali smo, brate, neki nastup. Dobro. Gore, iznad Sarajeva i brate morali smo da svratimo naravno brate, morali smo na baš čaršiju tu da pojedemo malo ćevape, da malo izbegujemo što se kaže. Ba eto, a naučio si ove, znači ove si naše žargone naučio. A mora brate, šta ću brate. Onaj, koji su daljni planovi karijere? Svakako brate, isto spremam kažem ti za dosije brate novi o Pink Pantherima, tu spremam novu pesmu. Radim za ovaj film Južni vetar. E, jel to ide dvojka, kažu? Ide jako, ide gas maksimalni. Ja sam čuo da bi tu mogao cijeli možda raditi, onaj. E, pa film. da, to ono, u pregovorima smo još uvek, ali već imam dve pesme koje idu za film. Tako da, ono, samo kako se razvija, odvija, tako da, bit će to super. Reci mi, tvoja Raja s kojom si ti odrastao? Jesi li njih povukao u nekom pravcu, jesi tu oko tebe? Nisu, brate, jebi ga ono, kod mene dole na jugu, brate, svi smo se razišli, brate, znaš kakve su isto okolnosti, brate, svi su negde preko, jedan na Maltu, drugi Norveška, treći Nemačka. Znači, samo kad je nastup, neki nalete. Tako je, brate, ono, rade braća, šta ćeš, brate, negde bauštela, negde konobari, negde doktori, negde sve. A to sve. Nam je svima, ovaj, Balkan, prokleti, imamo ovde taj problem da smo na brdovitom Balkanu. Tako je, brate. Ali dobro, šta ćeš, brate, ide, mora da ide, da smo živi i zdravi samo, brate. To je to, brate. Ona, imaš mi, kaže, to tep sekunda, neku rimu za ovaj moj džir, možda da ja mogu koristiti, ali džaba da mi ne uzmeš, ono, možeš mi nešto izdri. Nešto da mi ono nekad baciš, ono, kažeš, džira, vidiš, kažu, memo, brzo vozi, jer sam fino vozio majke. Vrate, ovdje što šta ti... Opušte, kažu, ja ga sam... Pazi. Dobro, dešava se. Kaj, dešava se, vidiš, evo, sad sam se... Eto, nemo, neće, ja više o vožnji, nek znači, organi me gone dalje za brze vožnje. Čuti, onaj, dobro je kako je prošlo, onda ćemo se znat vrat na ovu početnu. Reci mi još ovo što mi je ono za kraj nekako, neka odjavna špica. Kaži mi. Šta misliš ti, dokle će ovaj vaš pravac da hara i u kom bi, kojim se misliš kako se kaže happy end za ovo? Je li ovo neki, ono, će li neku transformaciju dobiti? Pošto dosta fanova ovo gleda koji te prate, koji su mi pisali. Pozdrav za njih, naravno. Šta, kako, dalje, šta misliš ovaj vaš pokret okličan? Pa, brate, znaš kao, ne mora ni sad sve, znaš kao, da bude rap, brate, ono, znaš kao, vidjet ćemo, znaš kao, znaš da te nepredvidljivo je, ali ono, naravno, vola bi svako da potraje. To sam baš tebe pitao, pošto si ti po meni najbolji, ja tebe više Bano, zovem te. Kompozitorom, nego nešto drugo. U ostalom, kad se djete to 4 godine, moj mali, kad imao 4 puštu, 1 milion puštu, ideš za Kanadu. Sad tako, ima 8. Sad ima 7. Ali s 4 ono počeo i
Meni je majke mušlo i morao sam, znaš, snimat ono uvijek da ima ta da, pjesma. Da, da, da. I ništa. Ma iskreno, brate, mislim, znaš, kao toliko ima, brate, kod nas, brate, da kažem, ne kao nepismenih ljudi, ono, dobra, brate, nepismenih slušalaca. Toliko ima pravaca na svetu koji mogu da se na balkanski način obrade, jer, ono, znaš i sam, brate, da kakve su bile okolnosti, da smo bili u nekoj čauri, da, jedno 15-20 godina, kasnimo iza svega. Tako da, znaš, kao, ima toliko pravaca na svetu koji mogu da se prilagode našoj duši. Brate, izvini, ja ne znam kako ću to ja ne znam. Tu smo, tu smo, jel? Tu smo, tu smo. Bre, a ti znaš, a dozvoli, ma ja ne znam. Jel vamo, gdje? Tema džavola. Ma nije zebu, ja, sad ću vam pitat nekog, stani, sad ću kao vidi ovaj čunku. Evo, Bibiću nisam, sad ću kao pita nekog, ćemo poginut. Poproste za ovaj hotel Bevan. Mi naletimo na strance. Sidio se vam piva i ti maj. Izvini burazeru, hotel Mostar. Znači ovdje ste na ovaj kružni tok. Dobro. Kružni tok, pa ste ne prvi ulaz, ne drugi, već treći. Dobro. Treći je dak samo pravo gore. Hvala ti bro. Hvala, kako bro je tamo? Pa dobro, u Sarajevu ugodni 34. Ovdje bogam 4. Ja, ili ako ćete vas sad krenete za mnom. Dobro. Aj za tom, aj ček, aj. Ma može. Idemo za tom. Ide ga. Kako zove, stani. Mirza. Dođi vam Mirza. Ne, Mirza nam je... Dođi vam, uđi, stani, uđi vam Mirza. Evo Mirze, Mirza nam je pomogao, Mirza nam je pomogao. Ide gas, ide gas. Ajde. Svi misliš da ne pomogu? Kida, vrat moj, najbolji vodič, bre, najbolji vodič u Mostaru, ljudi, zovite ga. Da, samo Mirza, broj, jes, Mirza, samo broj da muzi. To lutke, boj, ajde da ga prati. Mirza je ušao, svi ušao je sad na veliki ekran. Bukvalno. Ide avaz, Mirza, sad, ide. Jel, kako se no lijepo za vas, bro? A jes mi srce zadovoljio, kako se no u Rimu bacio, majke. Ide avaz, ide gas. Ide ga, bravo, ide avaz, ide ga, aj znaju. Ide gas, samo ga. Jesi, evo, viš, zaboravio sam, imao bi problem sa urednikom. Čekaj, brate, nisam se u autu uslikao. S tobom sam sad zajebao. E, moram, selfie za, znaš, viš, sad bi imao problem, jadan, ja bi sad imao problem. Nisam to bio napravio. Boga mi na sjebe svjetlja. Ovo snima, jesam tu. Ma nek ide gaz, bre. Ma ide, ajde reci onda nešto, reci nešto za... Pozdrav za sve ljude, dobre ljude, dobre volje. Bravo, bravo. Kidamo, ide gaz. Ide maksimum. Samo gaz, dnevni avaz. I što ova jaka, ide, gaz. Dnevni avaz. Avaz. I ostanite hidrirani. Dobre. Znači, koliko si sa ovom curom, majke? Koliko hoćeš, brate? Jel? 5 godina. Sve što je Mirza pošten, mi dok smo usporili, mi će čekati. Sve Mirza je što je baran. Pravi čovjek, brate. Pravi, ma ne, ja pravi su Hercegovci. Ja imam, znaš kako ti je kod mene, dobro, ja sam neki mješanac. Ja svugdje imam korijene i Hercegovina, istočna, Bosna i Sanđak. Ja svugdje prođem. Pa vidi se. Ja, a rođen u Sarajevo, svi joj kako sad to izmiješao, šipcu bacio, brazre. Lep dječko, naravno, što se kaže. Ne, vidi, da ti iskren, nisam lijep, ali... Ali si zgodan. Ali sam glup. Evo, vidi što nas Mirza, svi joj Mirza, ako nas Mirza zezne, Boga mi je ugrat, to možda nas Mirza namlaća, to tmi. Co bih da nije ovo, nešto ide za Kanadu. Vidim da... Nesta mi je šuvel, Mirza, viš što je dobar, Mirza. Joj, nešta, navlačim. Mislim da je tu, znamo. Jel, bravo. Šta ima? Sve što ti maš, večeras, gori. Gori, bre, pada s plafona. Da. Tu smo. To je to, hvala puno, sad ću kada se Mirza zahvali. Mirza, hvala, svaka ti dala. Ide gas. Ide, samo. Dnevni avaz. Bravo. Vruće je danas. Hvala, brate, puno!
E, drugi put, vidi, u crvenom sam, kad budem imao keša. Bilo mi je drago. Također, što smo se burazile prođirali, idemo dalje za iste pare. Mi se vidimo u nekom novom džiru na nekom novom mjestu. Tako Gasi. Pozdrav. Motaj kablove.